I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu i otvarat ćemo peko u NBA-u. Ja se izvinjavam zato što ne znam šta je bilo. Ja sam bio snimao neke peko, otvorio sam 3 neka nebitna bezvezna peka. Tako da ovdje imamo puno coinsa, pokazao sam ovdje imaju neki pekovi, nešto sad ću da pokažem. Znači nešto se prekinulo s njima, ne znam šta je bilo. Znači vidite, to su neki bezvezni pekovi tu. Ajmo sad da stoji. Znači za ovih 7,5 pekova može da se izvuče elite. Ja sam bio Biegł raz. No do mam. Zaraz hobbyś nie budu problem. Dalej. To trochę jest može prodati za nešto ovo u samom Marko, to ćemo staviti ovdje. Ajmo još jedan. Bam! Zadnji pek. Hajde ćemo nešto da biti. Može se nam nešto prodati. Idemo ljudi ovdje auctions. Dobro, nisam ništa sve da mi spave. Stavit ću njega, ajde ovako. Kako pa ajde? 5000, a ovo 5500. Tako. On je za 5500. Evo možeš ti za 5500. Tebi ću da stavim 4500. I ovo ćemo 4000, lagano, ajmo. Sad ćemo ovaj sve tako igrače ovako. Actions. Znači ove pekove i ovo sve sam skupljeno 3-4 dana. Pare sam, verovali vi ili ne, skupio za jedno možda 2 dana. Ajmo da pređemo na ostale pekove. Mislimo da li se još snima, da snima se. Majte. Ovdje ima neke male šanse za elitu. Sve baš. Ajmo, ovako ću. Ajmo sada ovdje. Ajmo ovo je 20k. Neću ovako da ga dajem glupo. Idemo kod ti. Tamo nije da primaš samo kafe. Super. Otvaraš to ako ne znam. Možda se neki prodao. Ako neki znaju jako rano da se prodaju. Jedan mi se prodao za 10 sekundi. Ono, čim sam ga postavio, on se prodao. Ajmo.
Vidite ljudi, već se proda. Nećemo ovako, otvorit ćemo ovaj pek. Znači ja nisam okrećem se, ne gledam dok mislim miš. Pa možda dobili. Ja sam dalje. Okay. Ćemo ga naći. Ajde. Sad ću da stavimo elite. Ajde. Ajde, ubrzaj. Ne možemo ga nikako naći. A vidio sam malo pre, skup je bio, ali sad ga ne mogu naći. Košta negdje oko 200.000. Znači negdje 200.000, tako da u velikom smo profitu. Tako. Ajde. Ovaj silvera. Da, gledao sam ga jako dobro. Sad ne znam šta radim sa njima. Vidite da nisam ovog igrača dobio. Znači njega sam dobio ovako. Upgrade sam skill, dobio sam bio. Je novi igrač. Opa, 1000 coins. Može. 1000 coins, može. You're the big man. Može. Super. Čak poboljšavam timove sve. Odlično. Možemo da otvorimo. Još jedan pek. Ajde. Moram. Znači, ljudi, moram da bude video. Baš sad kad ne smijem, neće da bude